Ćao drugari, evo da i ovaj dan podelimo još jednu priču sa vama, a Ivan će vam reći dešavanje iz te priče. Evo ovako drugari, pozvao sam jednog dana druga Milana, trebao mi je, jer sam... Šofer mu je trebao. Trebao sam da... Preterao mi jedan neispravan auto do Petrovca. I onda sam ga pozvao kao drugog vozača. Stručno lice. Da. To je bilo pre 3 godine. Da. Šlepali smo se krutom vezom, to je štango. I? Ništa, krenuli smo, zakačili smo to automobile, krenuli smo normalno sve do nekih, do nekog pola puta do Petrovca. A Petrovac je udaljen 30 km od Požareca. Gde nas je zaustavila saobraćajna policija. Ja sam vozio kombi, Milan je bio iza u tom automobilu koji je tada bio neispravan. Dao sam migovac i normalno počeo da stavim. Ali ja, kada sam ugledao policiju, a nisam vezan, a em što je automobil neispravan, nikakva dokumenta nemam ja, ja od straha krenem da uzimam pojas i tako krenem i volan da vučem. I krenem da obilazim Ivana u tom trenutku. U tom trenutku ja sam čuo udes, mislim udes. Udarac. U tom trenutku, očekaj. U tom trenutku ja sam čuo udarac u kombi, u zadnji deo. Gde, kad sam pogledao retrovizor, vidio sam... Mene pozadi. Vidio sam Milana sa moje leve strane, koji je počeo da me obilazi. Normalno, u cijeloj toj priči policija se zgranula. Ja sam mislio da će nas odmah u zatvor. Mene u Lazu Lazareviću Ludaru, familiju. Međutim, ispravili smo tu nešto, parkirali smo se normalno, oni su nas tu zadržali nekih 10-15 minuta. Posmatrali nas da smo pijani ili ludi. I na kraju su nas pustili bez jedne jedine kazne. Dakle, uz neke blage opomene. Nas u sreću našu šteta neka nije nešto velika bila, bili su samo ti neki branici koji su malo bili deformisani i ta štangla koja je bila. Ali štangla nije tvoja. Ali štangla nije bila naša. Očeva. Očeva, tako da to je nebitno. To ne spada, to je potrošan materijal. Norman. I dalje put smo nastavili tako sa tom krivom štanglom do Petrovca. Malo smo išli. Sa strane. Nako su. Ali stigli smo. Živi i zdravi. Bezbedno. Tako da ostavite ispod klipa broj telefona za šlepanje. Ivan vozi njegov auto, ja vozim vaš i nije problem. I stižemo bezbedno. Bezbedno. Samo sa štetom ili bez. Dobro, to je naš problem. Šalim se, vezujte pojaseve. Da ne biste imali i vi problem. Ako vam se svidio ovaj klip, kliknite na like, share, subscribe. Ćao. Maši kile.